44. Školska sprema? Visoka. Bračno stanje? Neoženjen. U 44 godine. Molim? Ništa. Zašto ste došli? Pa da se oženim. U 44 godine. Molim? Ništa, ništa. Sa kim želite da se oženite? Sa Jelenom Vladisavljević. Sa Jelenom Vladisavljević? Da. Ona je mlađa od vas 20 godina. 15. I ostalom, šta se to vas tiče? Pa je li ovo opština ili policija? Opština. E pa onda molim, nastavite po proceduri. Znači, vi želite da se oženite sa Jelenom Vladisavljević? Tako je. A zašto? Kako je sa to pitanje? Iz formulara, gospodin. Iz formulara. Takva pitanja postoje u formularima. Postoje već 10 godina, a kad ste se vi poslednji put ženili? E, nisam se do sad ženio. Pa zato i ne znate. Znači, zašto vi želite da se oženite sa Jelenom Vladisavljević? Pa, dugo smo zajedno. Volimo se. Pa vreme nam je, brat. To su gluposti, čoveče. Postoji li neki konkretan razlog za to? Kako mislite konkretno? Mislim, da li je ona u drugom stanju? Ne, nije u drugom stanju. Što se onda želi? Pa ja mislim da bi to ona želela. Ona? Pa da, ona je mlađa, bliža životu, običajima. Kako ona? Pa lepo, ona želi da se uda, onda lepo ona i dođe. Pa to je bar jasno. Ona može da dođe sama i da se uda. Čoveče, ovo je opština, nije robija. Nema ovde prinudnog rada. Ko želi, on i dođe. Ona dođe, kaže lepo ime i podatke toga za koga želi da se uda, mi to upišemo, uzmemo 100 evra i gotova stvar. Pa vidite, nisam to znao. Znači, mogu nju da pošaljem? Možete. A izvinite, dokoliko radite? Još 5 minuta.
Jeco! Jeco! Jo, Medo, kako je sad naš $1,000,000? Ej, nemoj da se iznenadiš ako te uopšte ne budu pitali da li si punoletan. Dobro, slušaj, Jeco, imam ideju. Molim te, pomogni. Sad jesam i znam da jesam. A ljubav? Šta ljubav? Da učiniš nešto nekome za ljubav. Da se oženim tebi za ljubav. Meni. Ali ja znam da ti to ne bi želela. Pa ti bi želela da ja to uradim zbog sebe, ne zbog tebe. Medo! Pričali smo o ome 100 puta. Kad sam imao 30 godina, ova tvoja priča je imala nekog smisla. A sad kad sam mator i umoran, kad su mi tako reći dan i odbrojen, ti sad hoćeš da se menjam. Ma ne, ja u stvari sve to radim zbog tvoj stana. Znaš, ti i ja se venčamo za 2-3 dana, capneš i meni ostane tvoj prosoban komforan sam. Tebi dan je odbrojan. Tebi svinjo pokvareno! Ko ti bi bre umro kad bi ti neko ponudio tu mogućnost, crko bi bre u tvoj buđavoj fotelji, popio bi neku pilulu. Pilulu bez misli. Ne jednu, popio bi dve i sačekao dejstvo. Jel tako, idiote jedan? Pa tako je jedina moja, pa ja ti volim zato što me tako razumeš. Pa neće moći, bato, pa nećeš ti ni stići do tih pilula. Ja ću da ti presudim. Nemo, jesu, ubićeš me tu životnom vedrinom. Pa nego šta ću? Pa ja sam te volala, pa ja ću i da te šoranimo. I što se mene tiče, ne moraš više ti da se ženiš, ja sam neću doleta. Tu, bedo bedna. Izvini. Medić. Koliko ima sati? Pa, 5 do 12. Što znači? Da će za 5 minuta doći Laki dole sve zgrade i da će zasvirati. Dobro, i mi ćemo onda? I mi ćemo onda sići dole, ući u kola i otići u opštinu. Da se? Pa da se ti udaš. Da se? Da se venčamo. Da se? Da se ja oženim. Pa tako je, prijatelju! Evo ruke, dođi da ti čestitam! Ajde, Medo! A sada da popijemo nešto časno tvoj, da popijemo nešto časno, da mi raste osobine. Vidi tvoje odlučnosti. A momačko veče? A kako bre momačko veče? Pa znaš kad dođu drugari mladići, momci skupe se uveče malo da proslavimo. A to? Pa to je bilo sinoć, dušo.
Ali sinoć niko nije došao. Pa teško da bi u tvom društvu mogao da se nađe neki momak. Mislim, Mladić. Dobro, to se samo tako kaže. Aha. Dobro, ja ću sada da siđem i da sačekam naše kumalakija. I reći ću mu da je cela stvar propala i da od venčanja nema ništa. Čekaj, jesu, stani da porazgovaramo, pa čekaj. Da porazgovaramo? Pa razgovarali smo 10 godina, pa se ispostavilo da sam 10 godina pričala samo ja. Jel nećeš? Pa ne moraš, prijatelju, niko te ne tera na to. Ali ne nadaj se, s ove strane nikakvom sažaljenju, jer ja ću sada tako da se utegnem, da ima na meni sve da puca. Pa ti ćeš, pomiši se te svoje rupe da gledaš kako pored tebe prolazi gromada života i radosti. I plakat ćeš, Medo, plakat ćeš, ali to priskutanje niko neće čuti, a pogotovo ja. Zbogom, gospodine Medo! Čeka, jezo! Jelena Vladisavljević nikoga ne čeka. Moje strpljenje kao i kosmos ima granicu, a ja je, evo vidiš, već dotičem. Evo vidim. Ej, ajde se. Ajde, sedi. Sada ću ja da skuvam kafu. Dobro. Pa ćemo da porazgovaramo. Dobro. Ja ću sve lepo da ti objasnim i posle idemo u kuću. Kad posle? O 12. A sad je? A sad je 5 do 12. I ti misliš da možemo da popijemo kafu i da popričamo za 5 minuta? Razumem, ljudima je toliko dovoljno. Jo, meni to. Savljević. Godina imate? 33. Bračno stanje? Neudata. Neudavana? Pa da, mislim neudavana. Bože, bože, pa zašto crnate? Pa duga je to priča, bolje da vam ne pričam. Ma u pravu. Mm. A zašto ste danas došli? Pa da se udam, naravno. Ma nemojte. Mm-hmm. A za koga ćete da se udate? Za Mihajla Medovića. Stvarno? A vi ga poznajete? Kako da ne? Je vrlo fin. Pa jeste, fin je, samo je nekako neodlučan. Ma nema to veze, važno je da je on dobar i plemen. A to što je neodlučan, pa to vam je, verujte, najmanji problem. Pa gori su bre ovi odlučni. Taj čvrsto reši da se oženi, ali onda čvrsto reši da se razvede. I onda piši propalo. Ali vaš Meda to nikada neće učiniti. Pa njega je bre teško pomeriti s jedne stolice na drugu. Ali kad sedne na tu drugu, pa on će na njoj ostati isto. Pa i to što kažete. Pa sigurno. Pa da. A da li ga voli? Pa naravno da ga voli. E baš lepo. Baš se radujem. Kako ste vi ljubazni. Pa jeste vi sigurni da je ovo opština? Jeste. Pa čudno. U opštinama uglavnom nisu tako ljubazni. E, pa ovo je ženska opština. Ženska opština? Da. Pa to postoji. Kako da ne. Već 10 godina kod nas dolaze žene da se udaju. Naravno samo one koje nekoga voli, koje su 100% sigurni u svoju odluku. Pa da mogu da dođu same i da se udaju, pa mi to prihvatamo. Kako je to lepo! Baš vam hvala! Nema na čemu. Date samo podatke i 100 evra i njivo se registruje. 100 evrića? Pa to je džabe. E, a kažete mi, molim vas, da radite. Još 5 minuta. Puno vam hvala. Doviđenja. Doviđenja. Medo! Medo, dušo, znaš li da postoji rešenje? Naravno da znam. Naravno. Sebi. Molim. Hvala. E, slušaj, je to. Da. Šta misliš ti o tome da mi probamo? Šta da probamo? Brak. Da probamo brak? Da. Pa da se venčamo za jedno 5-6 godina, jel? Ne, venčat ćemo se u 12. A sad je? Sad je 5 do 12. Znači u 5 minuta da probamo brak? U 5. A nismo ga probali pre 12-13 godina? Pa, dobro, jesmo. Ali ovo je sad komprimovano, samo najbitniji detalj. Komprimovano, profesore. Dobro, i onda idemo. Dobro, u redu. Jo, Medo, kako si jako Las Vegas! Ja, dušo moja! Srećo, a šta ako nam ne uspe? Pa uvek će nam ostati ljubav. Kako si ti muda? Mom!
Čega sve ima u tebi kad si ovako lepo? Pa svega, svega. I više nego što si tražio. Dobro, spusti me, ojde. Pa znam da je teško. Ali je i neponovljivo. Kao prvo, lepa sam! Ne lepa, raskošno lepa. Neko bi s ovom lepotom ceo život proveo u izlogu života. Ali ja... Perem čistim kuvom, peglam, gledam televizor. Govorim 4 strana jezika, stručno se usavršavam, glumim u matu. Kako pevam, Medo! Amazonski sam, uzbunjiva, a voličarski brižna. A kad se svetlo ugasi i noć padne, kakva sam onda, Medo? Jao je... Ona joj uči, nego kaži! Ma, to me se ne govori, za to se umire. Umri sad ovde predamnom, umri! Pa umirem, ja umirem. Pa dobro. A kome sam da se tu dobivala? Pa meni, eto, meni. Pa tebi jedina i najveća ljubav moja. Meni stojim pred tobom, ovolika kolika jesam. Čista i otvorena, kao pred Bogom. Znam šta sam i kome sam davala. A iza toga, neka živi mahovina. Pa ja venem, ja se topim. Jo, Medo, kako te volim, ovo nije nastala! Jo, kaži mi srećo. Evo, pa mogla bi... Pa nemoj da se stidiš, kaži slobodno. Pa, ali... pa mogla bi, evo, mogla bi nešto da umesiš. Da umesim? Pa da. Buavo, a hrskavo. I reš. Medo, ja ne idem. Ja letim, čoveče! Dobar dan. Milutin Ognjenović. Dobar dan. Da li bismo vi i ja mogli da porazgovaramo kao dva civilizovana muškarca? A, e pa super. E pa vidite ovako. Ako se ja dobro sećam, vi ste pre nekih 15 godina imali intimnu vezu sa Jelenom Lavisavijevićem. A, sećate se. Aha. E pa znate šta? Ja sam se, evo danas, uženio sa Jelenom. Pa bih vas zamolio, ako nije problem, da vi taj deo vašeg života zaboravite. Jeste, jednostavno, izbrišite. A razumete mi, je pa baš lepo. A nećete se ljutiti ako ja to ponekad proverim. Aha. E pa ništa, puno vam hvala. Doviđenja. On će da zaboravi. Halo, dobar dan. Milutin Ognjenović. A recite mi, da li se sećate s kim ste se zabavljali pre nekih 15 godina? A ne sećate se. Ma nemoj. A baš tad ste bili na operaciji bruha. E pa puno vam hvala. E, doviđe. Kakav car, stano zaboravio. Halo, e, Deja, e, ćao, Mihajlo ovde, nemoj da me zoveš Džona, nisam ja tvoja životinja, Mihajlo Medović, slušaj, ja sam se danas uženio iz ljubavi, pa ne bih mogao više da se vidim sa tobom, razumeš kako si ti divni, e, pa želim ti sve najbolje u životu, normalno, molim? Znam da je poslednji put, ali sramota mi je. Dobro, ajde, evo jednom, samo i... Ajde. Evo ga! Buamo kod majke! Daj da ga coki! Evo, evo, dok cokaš, da napravimo jednu retrospektivu. Pazi, u poslednjih 13 godina, koliko časna sestra, toliko i ja. Znači ništa. Osim tebe i to u velikim količinama, normalno. A pre toga, ovim redom. Milutin Ognjenović. Jel to onaj zemljoradnik iz Vinča? Iz instituta Vinča. Onda Stevan Todorović. Lepi toš, pa zrunje pete. Molim te, Medo. Onda Mitar Matović.
Znači, jedan pišem, dva pamtim. Molim te, Medo čoveče, ti i ja sad se nismo zabavljali i ti mi nisi pisao. Dobro, dobro, ajmo dalje. Nema dalje. Dalje si ti do kraja. Do mojeg kraja. Ne, nego do mojeg. Hvala im Bože. Hvala. Ajmo. Ne, ne, kod mene, pa znaš kako, pa, prazan papir na belom zidu, nema ništa. E, pa to ti kao u Gorskom kotaru, znaš ono izmaglica, nejasna stavla u daljini, nema... Dobro! Vidi, to ćemo da rešimo danas, u stvari sad. I više se nikad nećemo vraćati na tu temu, zato verlaj. Katarina Purešević, Margita Savić, Jelena Stevanović. Da se rupi. A čekaj, ono što ti je kupila košulju sa motivima tigrove kože? Misliš na deo? Pa nisam ja, ni ona... Ma ja, a čekaj šta bi sa onom što je instrument? Mislim, violončelo stoji tu. Medo! Dragana Stanisavljević, ma to je bila čista ljubav prema muzici, ništa više. Aha. A daj da se rukujem. Medo, je to sigurno sve? Sigurno. 100%. 300%. E, pa druže, čestitam ti stupanje u brak iz čiste ljubavi. Sa osobom koju voliš, koja tebe prosto obožava. Danas smo se rodili i kao majke stupamo na scenu života. Za nas ništa, ispred nas sve. Ma dozvoli još jedan ti čestitam. Medo, što ja volim da ti meni čestitaš. Ajde sam malo da prilegnu. Juh, da se to već vraćalo. Meni se sve posnađalo. Ljubavi, a pa će to da traje dugo? Pa sad ovo i trudit ću se, ali znaš, ja sam ipak u godinama, možda da imaš razumevanja. Pa ne, mislila sam na naš brak. A to? To? 100 godina minim. Vidi, meni se brak od uvek razlikovao od zajedničkog života. Iako je to u suštini slično, ono ipak nije isto. Nikako. Osjećaj je potpuno drugačiji. Vidi, što ti je kao kad se rodiš? Ti si se rodio, pa dobiješ krštenicu, jel tako? Slično i kad umreš. Nema motiva, nema razloga. Ali ti o tome opet dobiješ papir. Je li tako? To je tačan ovaj papiriće. To ti je mama zvodiš sa dozvolom i bez dozvole. Ali uzbudljivije je bez dozvole. Hoćeš ja tebi sada pokažem šta je uzbuđenje samo? Jel? Pa da me polomiš kao dete zveče. A sve hlapice da ti paladim. Medo! Životinjo, profesore Lord! O, zakušo, je. Oženio sam se iz čiste ljubavi. Dobro, jeste ona sad trudna, ali mi smo se venčali još danas u 12, pobogu ženo. Ko kako će da se zove? A, čekaj, moram da pitam djeco. Djeco? Da? Pita mama kako će djeco da se zove. Uglješa i Sofija. Mama, djeca kaže da će se zvati Uglješa i Sofija. Kaže mama da će da ih da u dom za nezbrinutu decu, ako se tako budu zvati. Jel, a ti kaži mami da ćemo je strpati u starački dom. Ovi 100 godina vreme, joj je. Halo, mama. Ma ne, ne kaže ništa tebi. Ma ne, peva, trudna je pa je vesela, znaš. Ma da. Ej, pa kad se deca rodi, doći ćemo mi kod tebe da ih vidiš i... E, kako nećeš biti tu? Pa gde ćeš biti?
Na Lešću. To neka banja. Mama plakaš. Jel? Posle onolikom guzicom ja bi plakala. Pa, pao, rekli. Jel je to? Da. A oće oni stvarno tako da se zovu? Da, šta fali? To bi nekako koji iz predratnog stripa. On mlad rudar, ona Bočekarova kći. A tebi da se zovu Andrea i Dea? To ti je moderno, jel da? Dobro, što si ti tako ljutita sad? Ne, ja uopšte nisam ljutita, nego si ti stresan. Zato što ti se bliži očinstvo u poznom 40-im, pa ne znaš da li si spreman. I to jeste. Ne, to nema razloga za brigu. Vidi, to će sad biti najlepši period tvog života. Ti ćeš prestati da budeš dosadni i uštogljeni univerzitetski profesor. Da, na što ćeš postati? Tata, tatica, ćale, motori! A? Vidjet ćeš što će biti predivan period, predivan. To ti je kao kada ideš zavejanim ulicama grada. I onda prođeš iznad rešetke podzemne železnice. I odozda te zapljusne topao vazduh. E vidiš, u hladnoći tvog života taj topao vazduh bit ćemo tvoje dece i ja. Ali bojim se da neću imati snage. Ma, hoćeš, Medo, hoćeš. Jedna narodna izreka kaže da majka detetu podari ime, a otac prezime. Vidjet ćeš? To će biti predivan primjerak u Lozi Medovića. Oni će tako nadruntani i nabrgođeni nastaviti tu porodičnu tradiciju. Ja ću ih svakog dana dojiti bezrazložnim veseljem i raspoloženjem, a ti pameću kad stigneš. Šta li će ispasti s te mešavine? Pa nastat će vedro i pametna deca. Ma to ne postoji. Postoji. Ma ne postoji. Ili si vedar i glup, ili si pametan i zabrinut. A mi? Šta mi, nas je dvoje. Deca su nam zajednička. Ali prevagnuće na jednu stranu. Dobro, ajde. Biće lepa na tebe, a pametna na mene. Ne daj Bože. Pa zašto, Medo, ti si meni baš tako lep. Ja bi se preneradio, možda bi zanemeo ili bi se šogirao.
jako lepo. Pričali su mi o srpskoj kulturi, istoriji, junacima, o njihovim prijateljima, neprijateljima, konjima, a ne o deci. Hoćeš ti meni da doneseš malo čašu vode? Malo hoću. Malo mi ne. A šta je s ovom decom, zašto ovoliko zavijaju? Pa slušaju te, more, šta pričaš? Pa kad bi malo posvetio pažnje, kada bi nešto opevao, možda bi prestali. Pa probaj. Bože, pravi, ne ništa ostra. Pa ne gotovo, on umire. Pa jesi ti ovo, pa si obre to pevao? Pa nastavno tim. Pa jesi i tebi to pevao? Pa možda jesi te slojeni, ne znam, ali ne, šta je to je? Ne, pa molim te, čuti. Kad se cilja zaželi, ne te ni kolača, on pošalje cigarku u selo da vraća. Vidi ti na šta su oni prestali da plaču. Ciganku muziku. Čuti! Hoćeš da se za 20 godina prolači po kafanama? Ili će pobeđivati na Kanskom festivalu. A, hoće na Kan paradu. Molim se, mi dolezi s papim! Dobar dan. Dobar dan. Ja bih da kupim grobnicu. Krevetu ili sa više ovaj? Jedno krevet. Za vas? Da, za mene. Što pre, to bolje. Zato da se pitam, da znamo kada da je pripravo. E, ako može, za ujutro bilo bi idealno. Recite mi, imate li sliku? Kakvu sliku? Nadgrobnu ploču. Nemam sliku. A znate, lepše sa slikom. E pa dobro, stavite onda neku razglednicu ili tako nešto. U redu, u redu, ali... Koga želite od familije da potpišemo kao žalošće? Nikoga. Nikoga? Nikoga, ja nemam familiju. Samo bez lažne sentimentalnosti, molim vas. U redu, ali vi znate da će vas to skuplje izaći. Kako? Klijente bez familije sahranjujemo po višestruko višim cenama. Zašto? Jer je to neprirodno. Šta je to neprirodno? Neprirodno je da čovjek živi i umre sam. To znači da je ceo život trošio samo na sebe i da mu je ostalo još puno novca. Pa kad je već tako, i singl sahrana je neuporedivo skuplje. Dobro, i koliko to košta? 10.000 evra. 10.000 evra! Da. Koliko je sa porodicom? 100. Samo 100? Samo. Ništa. Javit ću vam se ja sutra. Samo izvolite. Tačno sam znao. Kad čovjek postane otac, ne može čestiti ni da umre. Halo? Kog je sa sine, ljubi majka?
hoće. Tako je. Ej, slušaj ovako. Za dva dana doći će teta Dana u London. Mi ćemo ti po njoj poslati nešto par. Da. Da. Tvoje je samo da kažeš kada radiš i gde. Noću. Medo, čuješ kako diše? Halo, Uglješa. Jesi se javio onom Johnsonu? Kako nisi? Slušaj, sinja, ako ti je dobro, ti uzmi ono za inhalaciju. Ko ti ne da? Dani, para, pa šta ima veze? Jelena, ajde, čuti malo, molim. Izađi napolje pa ga zovi s polja. Ali on će sigurno da me se... Sada vidim čuješ kako diše. On će sigurno da me se seti. Sine, pusti ga tri dana slobodno. Ma šta te boli ušine? To je zdravlje u pitanju. Nervija si. Pa da. Pa znaš šta, ja ne znam nikog drugog tamo. I sami neki šta. Jelena, ajde, čuti malo, molim. I ono preko dekanata mogu da provam za onu nostrifikaciju, ali tamo niko ništa ne zna. Ne znam šta da radi. Dođi, ljubite majka, znaš koliko nam nedostaje. Jelena, učuti više! Pa Medo, prestani da me učutkuješ! Pa učuti više, zbog tebe je otišao tamo. Pa kako možeš da mi kažeš da je zbog mene otišao? Jel ti misliš da sam ja htjela da on ode, da ga ja više ne viđem? Ne znam ja šta si ti mislila, šta si htjela, i zbog tebe je otišao. Ajde, samo neka ide. A kako će tamo da mu bude, o tome nisi razmišljala. Ma bre, kako si tako prestrašan? Halo? Halo, Uglješa? Prekinuo je vez. Nije. Halo, Uglješa, sine? Jelena, spustio je slušalicu. Uglješa, sine, javi se majci. Halo? Ajde, da vas... Medo, prekinuo je. Vrati ga, mol. Ne mogu ja da ga vratim. Molim te, Medo, vrati ga, samo ti to možeš. Ne mogu ja da ga vratim, jer prestani više da cnizriš, ne mogu da te slušam. Ali Medo će umreti tamo. Kako si, bre, tako strašan? Kakav je tata, ja sam osjetljiva nešto u poslednje vreme. Dođe, sine, kući, ljubite majka. Evo, ja ću ti svakog dana kuvati slatko od šumskih jagoda i štrudlu sa orasima. Onako buavu, a hrskavu. Baš onako kako ti i tata volite. Kako se meni moj Uglješa to smeje. Pevaće ti majka. Šš, nemoj da mi kažeš, ne, zna mama šta Uglješica voli. Kad se ciga zaželi medenih kolača, on pošalje ciganku u selo da vraća. Grmi seva, vreme se mena, ciganke varoša. Kome pevaš, Jelena? Peva mom sinu, mom Uglješicu. Ma ništa, malo pre Uglješa bio, pa sam mislila da je opet on. Dobro, reci mi, jesi sa Vladom? Hoćeš doći kući večeras? Nećeš? Dobro, Sofija, evo ti oca. Halo, Sofija. Ćao. Gde se nalaziš? A, hoće li Vlada da te doveze? Ne znam, sine, kako hoćeš, majka i nije nešto najbolje. Dobro, ali dođi sutra, molim. Baš, ajde, čuvaj se. Evo i mama te pozdravlja. Ajde, lako. Jelena, mislio sam malo da razgovaram. Ajde, baš dugo nisam. Ja sam mislio malo da odem. A kad ćeš se vratiti? A ne znam, kad se malo sredim. A gde ćeš? Našao sam neki stan tu, Knez Mihajlova, isto specijalno. Jedna to ona sa bundeva s tim licem. Ajde, molim te, to je bilo pre 20 godina. A ko je ovo danas? Nema nikoga danas. Ja? Pa šta će biti sa mnom? Što, javljat ću se, obilazit ću te. Morio si sam? Teško mi je, Jelena. Teško mi je, aj, mislim da je ovako bolje za oba. Pa dobro, kako ću ja bez vas dvojice? Pa imaš Sofiju, evo ja ću reći da bude s tobom sve vreme. Neka me, moraš, neka. Dobro, samo kažem. Ali ti misliš da smo nas dvoje nešto mogli da učinimo? Nismo mi krivi, Jelena.
Tako to ponekad bude u ovakvom vremenu i u ovakvom životu. A ljubav? Ljubav. Nismo mi više u tim godinama. Ja jesam. Pa ljubav služi samo da se spojimo. Posle toga dođe nešto drugo. Mržno? Ja tebe ne mrzim. Ali meni ne voliš. Ne znam. Ja se sećaš kad si počeo da me zoveš Jelena? Ne. Ja se sećam. To je bilo pre 7 godina na moru. Bili smo na plaži. Ja sam ti prišla s leđa, zagrlila sam te, rekla sam ti: poljubi me, Medo, poljubi me. A ti si me odgurnuo i rekao: ne mogu da te poljubim, Jelena! I više me nikada nisi nazvao. Nikad. Dobro, idem. Stani! Šta je? Štrud! Kako si mislio? Jutro sam. Znala sam da ćeš doći. Kako sam znao? Pa lepo, videla sam kofu. Ide. Stani! Čekaj. Idi sam, daj. Zapisat ću ti broj, to u novom stanu. Zapiši. Daj ga Uglješi Sofiji, reci im da radim doktorat, da se moram malo da se izolim. Reći ću im da smo se rastali. Oni su odrasli ljudi i nema potrebe da ih lažemo. Pa dobro. Idem. Izvini, jel? Nema potrebe da mi se izvinjavaš. Pa ovo je i tvoj život, Medo. Ali jedna stvar mi obećaj. Reci. Vrati mi Uglješu, kao Boga te molim. Probat ću. Zakuni se. Daću sve od sebe obećaj. Idi se. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Htela bih da prekratim život naglo, neprirodnim putem. Zato smo ovde. Koju metodu želite? Pa ne znam, šta nudite? Vidite, imamo raznih varijanti. Hoćete li streljački stroj, da umrete kao heroj, da izlikujete parole? Može i paca 15 sprata na šitke od ograde. Ili višestruki ujed besog psa, samo recite. Pa li imate nešto manje spektakularno? Imamo, imamo, naravno. Imamo razne vrste otrova. Uho, grlo, nos, podmišku, djelaju prs, nezaredno. Pa to mi je grozno, nekako srednjevekovno. Molim, molim. A šta mislite o gasnu komoru? Ili još bolje, pola smrt? To je lak, než, umireti duho sa smešom. A leš, kao ono. Pa da. A recite mi, kakve su cene? Različite, gospodine. Formiraju se na dva osnova. Koji metod klijent želi pod jedan i koji je razlog egzekucije pod dva? Pa o metodu ću da razmislim, a razlog? Recite mi koji je razlog? Ostala sam bez porodice. Muž me napustio. Sin otišao preko. Ćerku ne viđam. Majka mi je umrla, a oca se i ne sećam. To je stvarno strašno. Da, strašno. Mi to do sada nismo imali. Pa iskreno, ni ja se tome nisam baš nadala. Znate šta? U vašem slučaju postoji mogućnost da se egzekucija izvrši besplatno. Stvarno? Da. Takvim teškim slučajevima odobravamo naše najjeftinije metode. Ma nemojte. Da. Samo napišite molbu, detaljno predstavite vašu situaciju. Onda će naša komisija da zaseda i skoro 100% će vam odobriti besplatno. Joj, kako je to lepo! Pa baš vam hvala! Nema na čemu. A recite mi, jeste li grešili? Pa ne znam. Možda vrlo malo. U redu. Samo napišite molbu, sve će biti u redu. Mnogo vam hvala. Požurit ću ja. Doviđenje. Doviđenje. Thank you.
Boškić? Jel debeo? Jel lijep? Jo, ljubi ga, babo. Jel, dobre, kako majmunče, pa pregrizi jezik sve su bebe takve. Tako je Maja. Daj mi Maju, daj. Halo? Maja, se ne čestitam. Jeste dobro? Kakav je Boškić? Jel lijep? Daj mi ga, molim te malo. Halo? Boškić, ljubite baka, pa kaži nešto baki, guči nešto, jao, šta bi dala da mogu se sve da vas izgrlim i izljubim. Halo, Ugljiša, reci mi sire koliko to koštalo. Ne brini ništa, imam ja svoje tajne štekove, da. Kad ćete doći? Tek u avgustu. Ko će to dočekati? Slušaj, sine, da ti majka kaže, volite se i ljubite se, jer to je sad najlepše od svega što ćete u životu imati. Da. Eto, tako, sine. Ajde, molim te, i ljubi mi Boškića u guzu. I Maju. Dobro, nju ne moraš u guzu. E, tako, e, ljubite, majka. Ajde, ajde, zdravo, zdravo. Boškić liči na bugarskog dizača tegova. E, ovaj, ovako vidi, molim te, javi se bratu. Ja sam ti sad javila prva, eto, red je da zoveš i da mu čestiteš. Jeste. E, izvini se Vladi ako sam ga probudila. Majke mi nisam htela. Da. A, koliko to kod 2 sati? Minut do 12. Boh te, 12 sati razlike. Dobro, dobro, sine. Šta kažeš? Sofija, nemoj to više nikada si me pitala, znaš da majka ne pije. Više, da. Dobro. Ne, nisam mu se javljala. Pa šta ako živi u Novom Sadu, pa šta? Pa ja sam bolesna, pa koga to briga? Pa da. Dobro, molim te, zove i brata, javi mu se, čestitaj, a mi se čujemo. Aj, zdravo, aj. Thank you.
ljubio muža. Kako je? Stena, stena. Majstore, hoćemo mi nešto, mislim, hoćete vi nešto da popijete? Mi? Može, pa nudiš. Vidi ovako, imam liter od banane, imam kleku i jednu domaću šljivu. Može domaću. E, da viš kakva je. Majstore! Prava rudovčanka! Kilova tehnologija. Tri jezika govori, a četvrti za mucku. Da probaš, da probaš. Izvoli mesta. A ti? Ja ne pijem. Ajde, nemoj meni te priti, lakše se kupa na već koja ne pijem. Ajde mi, majster, stvarno ne pijem, to sam rekla. Gospodje, nisam ti ja muž da me lažeš, mažeš, hoću, neću. Daj jednu čašu pa da nas zove. Pa je, hvala da popijemo jednu pograd. Hvala po jednu pograd. Pa ne znam kako je, vidim. Ajde. Živjeli, majster. Opa! Ne mogli malo da pomognete, treba mi tri ruke, imam samo dve. Može, a? Može, da probam. Drži joj papagajke. Ajde da ne smrdi možda. Pa teške su majstore. Teške, bit će da ne lako. Teško. A jeli, ko ti je taj Vladisavljević? Pa ja sam Vladisavljević. Znaš šta ono piše na vratima? A to piše Medović. E taj, Medović, ko je? Što mi je bivši muž? Što bivši je umro? Taman posla. Nego smo se razveli, pa on sad živi u Novom Sadu. Aha, a svači? Rekla. Znači nikad? Pa nikad. A dece ili imaš? Imam dvoje. Imam sina i čerku. A oni ili svraćaju? Pa kako? Sin je u Londonu, a čerka u Australiji. Dobre, ti sama? Sama. Sad sam dole, kad sam dolazio kod tebe, prolazio pored onog komšije Pantića, znaš onog mesara? Znam Pantića kako je. Sedi on u dvorištu, oko njega cika, vriska, deca, unuci. On sedi onako debeo i zadrigo u onoj njegovoj masnoj fotelji, smeje se. Pitan ga ja, onako preko ograde, je li komšija, što se smeješ? On me gleda onako po tele i kaže, ne znam. I crče čovjek od smeha. Da vidiš, tako budalo hoća, tebe neće. Šta ćeš, majstore, takav ti je život. Ne, takav je život. Dođe mi prosto da uzem jednu mašinku, pa da pobijem sve oko sebe. Pobijem, govom je gotova stvar. Samo se nadam da bi među njima bio i onaj što nam ovakve živote napravi. Ha, mu jebem. Pa da mu jebem, bre! Vini, gospođo, ponovno. Ali ne mogu više da gledam dobre ljude u nesreći, budalo sreći. Ne mogu, to je jače od mene. Ne znam kako ti izdržavaš, ali ja ne mogu. A navikneš se, otupiš. Otupiš? A što ti da otupiš? Što ja da otupim? Što ne otupio ne Pantić dole? On se tupi rodio, ne bi ni primetio. Veće je to od nas, majstor. Mali smo mi da se sa tim izborimo. Dobro, ajde bar da probamo, jebeš po mater, pa da kažemo, probali smo, pa nije mogu. Ja sam jednom probala. I? Ništa. Bilo veće od mene. Alo, gospođe, ja te baš nagazih na kurio. Da. Oj, gde su mi te papagajke? Završim posao, da idemo tri pičke materi. Neka, majstore, sad ću ja da prestanem, sam. Pa zašto plačeš, gospođe? Jutros mi se rodio unuk Boško. A ja ne znam da ću ga vidjeti ni kada ću. Pa što nisi otišla tamo? A nisam imala pare za kartu. Pa što ti nije dao ona svinja, onaj tvoj muž? Nisam mu ni tražila. Zašto? Pa nema ni on sigurno. Pa šta nema? A ima za novi sam, putelje za televiziju, za to ima. Sad ću da odem. Gde si rekla da živi ona? U Novom Sadu. Sad ću da odem u Novi Sad, da mu poranjam glavu s ovim papagajkama. Nemoj, majstore, prestani. Kako čovjek može da bude takav nečovjek? Da ostavi samu ženu u ovakvo vreme? Kako? Majstore, nije on ništa kriv. Onda je znao šta radi. On to nikad ne bi uradio. Ti ga još braniš. Radim ga. Pa ti treba kao leva s visama da ga udaviš. Pa da mu kažeš, jeli pri.
prijatelju, a bile ti lepe dok su bile mlade, jeli? A volao se da pipneš, da gledaš, jeli? A valjala ti dok su ti decu dojeli, bile ti dobre, tako? A sad ti ne valjaju, jeli? E pa meni će da posluže za ovu poslednju svrhu. Co? Nema potrebe da ja to izvršavam. To će njega da snađe i bez mene. Nego majstore, da mi nešto pojedemo, mora da raspilati ovo piće. Vidi ovako, imam jednog komad čajne, jednog paradajz i jedno ladno pivo. Može. Mislim, može? Može. Pa, ako bi ti nešto drugo... Ne, nema, čajne je super. Pa jeste, dobro je čajno, da. Ej, nećeš ti da se ljutiš ako ti ja nešto znamo? Pa neću. Ja bi mogla nešto da umesiš? Slab sam na slatko prijelo. Pa ne znam, moram da proverim da li imam sve šta mi treba. Pa ne mora ništa puno. Može neka mala štrudla. Štrudla? Strašno imam. Ne znam da li imam nešto za film. Ej, može, prazno, nema veze. Samo da je buava. Buava? Onako, naduvena, a mekna. Ireš. Ireš. Pokušat ću. Nego, majstere, kako si ti znao da je pokupio taj televizor? Ko? Moj bivši muž. Pa šta takav se bičak može da kupi nego nešto sebi da ugodi da smesti svoju kuticu? U pravu si. Dobar dan. Dobar dan. Ime i prezime. Mihajlo Medović. Godina? 194. Bračno stanje? Razveden. Zašto ste danas došli? Za kaznu. Za koja dela? Grešio sam. Koliko? Mnogo. Da čujem, nabraje. Manje ima da se nabraja gdje nisam grešio. Za to se obratite nekoj humanitarnoj organizaciji, a ovdje nabrajajte grehove, jel jasno? Jasno. Da čujem. Jel samo najvažnije? Sve. Imao sam dosta sreće u životu. Rođen sam u dobrostojećoj porodici. Imao sam dobro školovanje. Na tome se zahvalite roditeljima, a ovdje nabrajajte grehove. Pa nemojte se pravdati na početku. Ne pravdam se. Da čujem, dalje. Upoznao sam najdivniju ženu na svetu. Ona mi je rodila dvoje divne dece. Joj, raspakaću se. Ali stvarno. Dalje, čoveče, nemam ceo dan. E onda sam ostavio tu divnu ženu i tu decu. Deci se nisam javljao. Kako, brate, to mi pričaj. Hteo sam da samo meni u životu bude dobro. Dobro. Da sklonim sve što mi smeta na tom putu. Fino. Dakle, sve što je bilo plemenito u mom životu, ja sam upropastio. Do bome. Upropastio sam onu divnu ženu. Upropastio sam svoju decu, Sofiju i Ugljašu. To mi kaži. Znači, i decu si sjelo. I decu. Dobro. Dalje. Jutros mi se rodio unuk, Boško. Ja sam se onda maskirao i otišao kod te žene koju nisam video 10 godina. Zašto, čovječe? Otišao sam da vidim da li se dalje muči. Da li je dalje teško kao meni. Vidi, vidi. Da, nije mi bilo dovoljno što sam je takav život napravio. Nego sam morao da se uverim da to moje delo i dalje traje. Je li moguće? Moguće, moguće. Posle svega, to ti je treba. I to. Šta si tamo našao? Našao sam onu divnu ženu, ruinira. Baš onako kako sam je ostavio. A iz nje je dalje izbijala neka dobrota i neka neizreciva tuga. Bila je to i dalje ona, ali starija za sve moje godine. To i si ti, monstru. Pa ja vam kažem. I šta sad očekuješ od mene? Kaznu. Kakvu kaznu? Maksimalno. Nemam ja takvu kaznu. Dajte mi najveću koju imate, preklinjam vas. Nemam, čoveče, zaista nemam. I šta sada radim? Znaš šta? Kažem si ti već najstrašnijom kaznom koja postoji svojim životom. I nemoj mene da varaš i da mi tražiš kaznu ne bi li dobio oproštaj. Svaka moja kazna bila bi oproštaj za tebe.
goru kaznu od tvog života ne. Pa šta ću sad? Ćuti i trpi. Još ovo malo što ti ostalo. I ponekom se izvini. Ako budeš mogao i ako budeš imao snage, profesore Medović. Gotova je štrudla? Jec. Oprosti mi. Ne mogu. Ali to više uopšte nije važno, veliki moj majstore. Čestitam ti, unuk. I ja tebi, Medo. Nadam se da neće ličiti na tebe. I ja se nadam, verujem. Hoći. Hoći. Dođi. Kad se ciga zaželi, medeni kolača, pomoši se cigaku, u selo da vraća, grmi se, krema se ne. Koliko su sati? 2 minuta do 12, uspavali smo. Jo, hvala ti da znaš kak sam sanjala. Evo, laki, silazimo. Medo, otkud ovaj kanarinec? Ne, ne, ajde, laki i malo nebo. Najde da požuri. A vidi kako je zaka, znači da koša. Super, ajde, malo. Evo, Medo. Ajde, Medo. Evo, laki, ovaj, gde ženu. Medo! A šta ako nam ne uspe? Pa uvek će nam ostati ljubav. Edo, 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 Edo!